Ok, izgleda da se čujemo. Ovo je jedan od onih časova koji će biti iz parčića, jer moram da snimam po dnevnom svetlu, pošto se dan produžio, a onda mi se događa neki fliker, pa imate ružan deo ovde, ali tu ne mogu ništa da pomognem, nemam zatemnjivač, odnosno nemam zavesu koja je tamna da ne pusti svetlost. Naša sledeća tema je funkcija prenosa. Čekajte polako. Funkcija prenosa čega i funkcija prenosa zašto? Funkcija prenosa konvertora, a zašto? Cilj je upravljanje konvertora. Hajde prvo da rezimiramo šta smo radili prvo. Šta smo radili pre ovog časa sada? Uradili smo averaging. I taj averaging se bavi usrednjavanjem i on nam je model sveo na frekvencijski range do manje više FS pola. Dakle, do Nyquistove sampling frekvencije. Zašto? Zato što smo usrednjavali na FS, samplovali smo otprilike na FS i onda smo sav ripple, sve što se nalazi frekvencijski iznad FS pojeli, dakle to je nestalo. Time smo pojednostavili model i pretvorili smo sistem koji je malo diskretan, a malo kontinualan, u čist kontinualni sistem. Dakle, s druge strane, rezultat, dakle, šta je rezultat averaginga? Kontinualan sistem koji je nelinearan. Da bismo sveli na nešto što znamo da radimo, što znamo da isprojektujemo regulator relativno lako, uradili smo linearizaciju. To je bilo moguće zato što je kontinualni sistem koji smo dobili bio sa mekim nelinearnostima. Te nelinearnosti su bile tipa proizvoda vaših promenljivih, recimo V in puta D, odnosno V in od T puta D od T. I ovo se da linearizovati. Ono što se ne da linearizovati lako, to su tvrde nelinearnosti tipa prekidača, gde je nešto čas otvorena veza, čas kratak spoj. Međutim, to smo usrednjavanjem sklonili i pretvorili u meke nelinearnosti koje smo uspešno linearizovali. Rezultat linearizacije i averaginga je model stanja. Taj model stanja je sam po sebi dovoljan za projektovanje sistema upravljanja i on izgleda ovako. Dakle, dx hat po dt je jednako ax hat plus bu hat plus cd, ovde će biti ed hat, i y hat je jednako cx hat plus du hat plus fd hat. To je to. Ovo je standardan model stanja. Ja sam vam preko blok matrica pokazao da u vektor se proširi sa novom ulaznom promenljivom, to je d hat, i na taj način svedete oblik na standardni oblik jednačine stanja koji je povoljan za projektovanje sistema upravljanja koristeći metode koji su razvijeni za model stanja. To sam vam uradio na prošlom času, uveo sam blok matrice, međutim ovde neću da radim tako, nego ću u ovoj razvijenoj formi da koristim jer mi je tako zgodnije. Matrice smo definisali, dakle A matrica je po definiciji bila A1, dakle za prvo stanje konvertora, puta D0 plus A2 D0 prim i slično su definisane D matrica, C matrica, D matrica. E matrica ima svoju definiciju koja je drugačija, izvedena na prošlom času, i F matrica, a ta matrica inače vektor, opet svoju definiciju. Dakle, ovo su sve matrice koje su definisane, koje su posledica analize linearnih kola koje predstavljaju konverter za pojedina stanja prekidača. Prešli smo dakle dug put, tvrde nelinearnosti prekidačkog tipa, prekidač vodi, ne vodi, dioda vodi, ne vodi, smo preko averaginga, kada smo pojeli ripple, pretvorili u meke nelinearnosti, smooth non-linearities. Kada vam se množe upravljačka promenljiva D od T sa V in od T koja je ulazna promenljiva. I jednu i drugu su zapravo ulazne promenljive. I to se da linearizovati. I onda smo došli do ovakvog linearnog sistema. Zašto mi je bilo važno da blok matricama svedem na standardni oblik? Zato što postoje programi za projektovanje upravljanja za model stanja. Time se neću baviti ovde, to ću malo samo pomenuti, nego ću se baviti funkcijama prenosa. Još ću nekoliko reći da mi ispričam posle o metodama projektovanja regulatora, ali sada hajde da rešimo prvo funkcije prenosa. Ovo je model stanja. Ja sada hoću taj model stanja da simuliram i postoji čovek koga sam ja pominjao na energetskoj elektronici 1 kada sam snimao predavanja, dakle ne za vašu generaciju, a on je Gene Ward Wester. I imate na Caltech sajtu njegovu doktorsku disertaciju
I nju sam pominjao na predavanjima energetske elektronike jedan za ovu generaciju. Zašto? Zato što on radio circuit averaging, prije Čuka. On je to radio na nivou kola, nije koristio modela stanja, ali je dosta lepo i dosta jasno već sagledao kako se može projektovati regulator i zašto su modeli prekidačkih konvertora takvi kakvi jesu. Ok, sljedeća stvar je poslovine, zašto sam vam spomenuo Gina Vestera? Zbog toga što on negde na kraju, kad ima onaj appendix na tezi, dakle onaj kraj, dodatak na tezi, dodatak mislim se ko zna tako je zove, tamo je dao program koji je neobičan, to je program za analogni računar koji simulira ovo. Inače, analogni računar nije toliko preistorija, iako sam ja to učio, ja sam to imao, pominjano je u našim sistemima automatskog upravljanja i postoje u Đušinoj u laboratoriji analogni računar. Šta radi analogni računar? Analogni računar vam glavni posao da reši diferencijalne jednačine. Ono što treba da znate za analogni računar i analognu računsku tehniku, to je da d po dt nije omiljena funkcija. Zašto? Zato što zahteva algebarsku degeneraciju. Diferencijator sam vam navodio kao primjer kola koje je algebarski degenerisano. Drugo, ovo je jako podložno diferenciranje na šuške, odnosno na šum, na smetnje. Bilo koja smetnja se sa d po dt pojača. I odjednom na visokofrekvencijskom ređu dobijate svakakav šum. Zato je mnogo bolje okrenuti jednačine tako da se umjesto d po dt koristi integral nekakve funkcije po dt od minus beskonačno do t. Ok, ili d tamo sa svim svim. Ok, ovaj blok se obično označava kao kockica na kojoj piše 1 kroz s. I kako se postupa u tom slučaju? U tom slučaju se postupa tako što negde napišete dx hat po dt. To dx hat po dt neka bude, na primjer, ovde. Ok, to je to. To dx po dt je vektor. Ili tako, ovo x hat je načelno vektor. Ja ću to da označim otprilike kako ovi arhitektonici računara koriste, označim sa dve, dakle da je to nekakav bus, da ima više žica. Ne mora da ima više žica, može da bude samo jedna, može da bude sistem prvog reda i to će da se događa. Međutim, u opštem slučaju je više žica pa da označim tih više žica. I onda to dolazi na više integratora, ali ja ću vam ocitati 1 i 1 kroz s, svaka žica dolazi na svoj integrator. I kada izintegralite to, šta dobijete? Opet dobijete više izlaza i ti izlazi su šta? X hat. Ok? Aha, sad je li dx hat po dt imam x hat. Dx hat po dt, imam x hat. Iz čega mi se dx hat po dt sastoji? Iz tri sabirka, ovog, ovog i ovog. Nema problema, sad ćemo to analogno računski da napravimo, sabirač znamo da napravimo. Ovdje su ovi integratori međusobno nepovezani, nezavisni, svaka promenljiva stanja se posebno integrava. I ovdje imamo tri plusa, dakle tri plus, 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 dakle ovo ulazi s plusom, ovo ulazi s plusom i ovo ulazi s plusom. Plus, dakle tri plusa. E sad da vidimo što imamo dalje. Kaže ovako, dx hat po dt je ax hat plus bu. Aha, to ne je problema. Ovo je a, matrica, i ovo je x hat, ću da dovedem ovde. I to ću da dovedem ovde kao jedan sabirak. Onda imam bu. Ovde stavim matricu b. U opštem slučaju to je više linija. I ovde u opštem slučaju više linija, jer to će biti u hat. I ovdje imam treće, to je E vektor, ova matrica E je uvek vektor, zato što se množi sa skalarom koji inače proširuje matricu U, dakle ovdje će dođe D hat i to se sabira ovdje. To je to. Ok? Ovo vam je analogni računar. Ovo vam je program za analogni računar i taj analogni računar će vam rešiti simulirati ovo kolo. Dakle, to je sistem koji je analog. Dakle, imate neke napone u tom analognom računaru koji simuliraju napone, struje, šta god već bilo u vašem konvertoru. Sad ću vam malo to da pojednostavim, ali pre nego što pojednostavim, hoću da znate nešto, da uočite. Tip matematičkog objekta, A, B, C, D, E, F, nigde nema S-ova, nigde nema diferenciranja. To su samo matrice koje se drže konstantne članove. To mi znamo, to su parametri kola. I ti parametri kola su spakovani, nisu baš tako jednostavno spakovani, setite se dobijanja sistema jednačina stanja. Prvo smo dobili sistem jednačina stanja 1, pa sistem jednačina stanja 2, pa smo onda njih averageovali, pa smo onda posle radili linearizaciju. Dakle, dugo matematičko stepenište, puno koraka je bilo, puno stepenika, dok smo došli do ovoga. Dakle, jedino gde se S-ovi pojavljuju, jedino gde je diferenciranje i integraljanje, jedino gde su diferencijalne jednačine je ovde, nigde više.
I to vam je smisao sistema jednačine stanja, gde se diferenciranje izdvoji. Da jednačine budu u normalnoj formi diferencijalnih jednačina, jer onda gomilu teorema i rezultata već gotovih možete da primijenite. Ok. Sljedeći korak je da malo pojednostavimo to i da razbijemo na važno i nevažno. Kaže ovako, da li ja mogu ovaj sabirač da malo raspakujem na dva sabirača? Kako se to zove? To je asocijativnost, distributivnost, ne, nije distributivnost, neka asocijativnost, možda sabiranje ili tako nešto, neka osobina, već bismo se setili toga kad bih razmislio, ali mi nije ništa ni važno. I ovo isto. Ovde plus i ovde plus. Dakle, šta sad imam? Dva sabirača, jedan sa dva ulaza i drugi sa dva ulaza, što je potpuno normalno. Najverovatnije nećete ga tako realizovati, realizovat ćete sa multiulaznim sabiračem, jer su oni lakše prave. A zašto mi je ovo bilo potrebno? Ovo mi je bilo potrebno zato što mi ovde se pojavljuje x hat kao rešenje. I ako ovako spakujem celu stvar, ja vidim da ovde imam konstantne neke koeficijente, neku matricu. Ovde imam matricu neke koeficijente koji se množe. Jedino što ima veze sa integraljanjem, sa diferencijalnim jednačinama, jedino što se bavi stabilnošću, što je, se nalazi ovde. Ok? A šta vam je tu? Tu vam je samo A. Dakle, jedina matrica koja vam figuriše u pitanjima stabilnosti će biti sistemska matrica A. I ona je jedina odgovorna za odziv usled početnih uslova. Zašto? Zato što odziv usled početnih uslova je kada je u nula, kada je d hat nula, u nula, d hat nula, ove matrice su ispale. Odziv usled početnih uslova vam diktira x, x zavisi samo od a. Dakle, diferencijalni način ima samo a. Ok, i kako glasi ta diferencijalna način da pokušamo sada da je rešimo? Nju možemo relativno lako da rešimo, mislim, makar na ovom simboličkom nivou. Dakle, ovo d hat je jedan ulaz, e, ovde je trebalo da stavim više linija, zato što broj linija koji je ovde je jednak broj linija koji je ovde, inače bi mogli da se saberu i isto tako ovde i da rešimo. Ok, pokušam sada da rešim ovo. Što to kaže ovaj blok koji sam zacrvenao? On kaže da je dx hat po dt, je li tako, jednako. Aha, imamo ovde ovaj zbir veliki. Čekajte, ja sad da se pozicioniram za pisanje. Dakle, taj zbir veliki će da bude nekako x, ajde, to ću da smislim kasnije naziv, i imam ono što vraćam nazad, je a x hat, je li tako? To je to, plus, pa sad, pravo da vam kažem, neću, ajde, neka bude z hat, kao privremena promenljiva koja mi neće biti nešto mnogo važno. Ok, važno. E sad, šta je moja ideja ovde? Ovde mi je ideja da od ovog z hata, dakle ovde će mi biti taj z hat, sada sam ga improvizovao, sada sam ga uveo, do izlaza rešim i zamenim ovaj blok sa ekvivalentnom funkcijom prenosa, odnosno sa ekvivalentnom matricom funkcije prenosa. Aha. Kako ćemo ovo da prepakujemo? Dakle, u pitanju su funkcije prenosa. Ako su u pitanju funkcije prenosa d po dt, se pretvori u s. Zašto nema onoga početnog uslova? Pa nema početnog uslova jer tražim funkciju prenosa. Dakle, svi početni uslovi su na nuli. Dakle, imam da je s x hat jednako a x hat plus z. Odnosno, s x hat minus a x hat je jednako taj z hat. Taj z hat je, kažem, improvizovano promenljivo, da ne bih pisao sve ovo. Odnosno, s i, i je jedinična matrica odgovarajuće dimenzije, minus a, puta x hat je jednako z hat. Odnosno, dobijete da je x hat jednako si minus a na minus prvi puta z hat. Aha, super. Šta ovo prevodu znači? Dakle, ceo ovaj blok sam zamenio sa jednom funkcijom prenosa, a ta funkcija prenosa je ova funkcija prenosa ovde. Ok. A kako je ta funkcija prenosa? Čitajte kako sam je u skripti označio, uvek zaboravim oznake koje sam koristio i koje sam uveo, koje ne kažem da su optimalne. Dakle, to je S. Ja sam definisao matricu kao sistemsku matricu veliku, S od S. Nju ću da definišem kao S jedinična matrica minus A.
I onda će mi x hat biti jednako s od s na minus prvi puta z hat. Ok? To je to. Što to u prevodu znači? To u prevodu znači da ovo blokovanje koje sam izveo ovde, izdvajanje ovih blokova, ja sad mogu da zamenim funkcijama prenosa. E sad, da vidimo kako ćemo to da rešimo sa brisanjem, pošto je tesno za brisanje. Dakle, da zamenim ovu povratnu spregu, ovaj blok koji ima povratnu spregu u sebi, sa funkcijom prenosa ekvivalentno. A ta funkcija prenosa može da bude stabilna, može da bude nestabilna, a pitanje njene stabilnosti određuje samo matrica. I vidite šta vam je svođenje na model stanja uradilo. Svođenje na model stanja vam je sve što se tiče stabilnosti sistema spakovalo samo u jednu matricu, a to je matrica A. Sad ćemo da vidimo i gde je tu karakterističan polinom i kako ćemo da rešimo pitanje stabilnosti. Odnosno, ne da ga rešimo, nego tek da ga postavimo, posle ćemo da se mučimo sa rešavanjem. Dakle, evo sam. Dakle, oslobodio sam prostor i sad više nema povratne sprege u našem analognom računaru, nego ima samo funkcija prenosa. S na minus prvi od S, S na minus prvi od S. Ovde je taj z hat vektor, koji mogu i da obrišim jer mi više ni za šta nije potrebno. On je bio samo temporari vektor da bih ovo izvođenje uradio. I ovde dobijam x hat. Ok, to je to. I koliko ima tih x hatova? Ima ih načelno više. Dobro, dobro. Ovde mogu da prebacim strelicu. Ovaj dodatni plus mi ne treba. Sad ćemo malo da popravim ovu sliku, kao da pišem knjigu, iako je ne pišem. Dakle, kako bi to izgledalo? Evo ga, ovde ide linija. 1, 2. I to je to. Dakle, završili smo. Dakle, taj set više ni ne označava. I sad pogledajte. Vi možete da dobijete sada funkcije prenosa. Preko funkcija prenosa da vam je x hat jednako s na minus prvi od s. Dakle, jedino se s malo javlja tu kod s na minus prvi. Puta b u hat plus e d hat. Ok? To je to. I sada možemo da dobijemo y vektor hat da je jednako cx hat. Šta je cx hat? To je s... Pardon, c prvo mora da ide. C, pa x hat. S na minus prvi od s, puta b u hat plus e d hat, plus d u hat, plus f d hat. Ok, polako. Da li vas ovo puni? Pa ne puni vas nešto puni. Dakle, ajde sada samo da raspakujemo to. Mislim da ovde čak nema neke naročite potrebe, ali ajde, možemo da raspakujemo. X hat će da bude jednako s na minus prvi od s, žao mi što nisam uveo bez ovoga na minus prvi drugačiju notaciju, puta b puta u hat plus s na minus prvi od s puta e puta d hat. I y hat je jednako. E sad, ajde da spakujemo sve što ide uz d, uz u. Rekao d zato što je d poslednje što tu postoji. Uz u će da bude c puta veliko s na minus prvi od malog s puta b plus d, pa sve to puta u hat plus. Pa onda šta imamo? Imamo ovde c puta s veliko na minus prvi od s, dakle c s na minus prvi puta e plus f puta d hat. Ok, prevod na srpski. Vektor stanja dobili ste kao gotovo rešenje, sve funkcije prenosa su vam ovde. I od d heta i od u heta. Dakle, imate kako vam po funkcijama prenosa, a možete da koristite superpoziciju, pošto je sistem linearan, jer je linearizovan, što mislim da je najveća prednost linearizacije, da možete da koristite superpoziciju. I sad vidite kako vam poremećaji utiču na promenljive stanja i kako vam d hat, vaša upravljačka promenljiva, utiče na promenljive stanje. Isto to možete da vidite, evo ga ovde, ja se nadam da sam ovo korektno izmnožio, mada nije neka naročita mudrost. Isto možete da vidite kako vam poremećaj, odnosno ulazni vektor i vaša upravljačka promenljiva utiču na promenljivi izlaz. I ovde vam se nalazi u matričnoj formi sve funkcije prenosa. Ono što sam želeo da vam kažem, to je da u svim tim funkcijama prenosa, i zbog toga sam naglašavao to sve vreme, postoji S samo u jednoj matrici. To je ova matrica, ova matrica, ova matrica, ova matrica. A šta je ta matrica? Pa evo je, definisana je ovde. Dakle, da je to S i minus A.
A šta je inverzna matrica od tog S? Dakle, S od S na minus prvi je jednako, ovde će da dođe adjungovana matrica od S od S, S od S, čega se sećate sa radošću, a dole vam se nalazi determinanta od S od S. A ta determinanta, determinanta S od S, je vaš karakteristični polinom. Dakle, to mi je jednako determinanti od S i minus A. I vama se polovi sistema, ovog ovakvog, koji nema još zatvorenu povratnu spregu, polovi funkcije prenosa su određeni samo matricom A. Dakle, matrica A vam govori sve o polovima sistema. Ostale matrice, prvo ovo što se tiče izlaza, ono ne utiče ni na šta, ne vidi se. To su nekakvi koeficijenti i to je što je. Dakle, oni neće da vam prave nikakve povratne sprege, nikakve neće da vam prave nestabilnosti. Jedini problem gde može da nastane je u elementu koji, u delu koji je imao povratnu spregu. A taj del koji je imao povratnu spregu se nalazi ovde. Gde vam se dx po dt vam zavisi od x. Setite se onih integracionih pravila i setite se forward Eulera i backward Eulera, kako ako integrirate neku sinusoidu koja dolazi, bog zna odakle, nema veze, ništa strašno neće da se desi. Local truncation error se malo akumulira, malo se uklanja, nije strašno. Međutim, ako imate povratnu spregu, tad nastane problem i nastane oni efekti koji utiču na stabilnost. Upravo sličan efekt se događa kod bilo kog sistema. I pitanje, kažem, stabilnosti vam je pitanje samo matrice A, ništa drugo. Takođe, ako tražite odziv uzlog početnih uslova, najvažnija matrica će biti matrica A, jer sistem je linearan, dakle može da se uradi superpozicija. Kad uradite superpoziciju, U i D nestanu i ostane vam samo matrica A. I vidite zašto je pravljenje i nalaženje modela stanja bilo izrazito važno. Ok, ovo SI minus A, to je karakteristični polinom T od S, i ovo nalaženje da je SI minus A jednako nuli, vam daje S1 do S, nisam koristio N, nadam se, SN, to je spektar polova sistema. Ovo je zapravo eigenvalue problem. Ja neću sada da tražim eigenvectors, nego samo eigenvalues, i ovo su sobstvene vrednosti ili sobstvene frekvencije sistema. Dakle, sobstvene vrednosti ili sobstvene frekvencije. Ja sam to sad napisao, a naravno neću govoriti tako, nego ću govoriti na nekom čudnom jeziku, eigenvalues. A to vam je neki nemačko-engleski, zato što iz nemačkog to eigenvalues došlo u engleski i to se zove eigenvalues. Eigen je od nemačkog, values je od engleskog i to je to. I vi sad vidite šta vam je sve sadržano u matrici A. Koliko je nalaženje modela stanja značajno i koliko vam koncentriše informaciju o vašem sistemu samo u jednoj matrici, a to je matrica A. Ok, ovo je za sada još uvek abstraktno i nije vam blisko. Polako, bit će vam blisko i bit će vam praktično jasno onog momenta kada vam uradim primjer buck converta. Međutim, pre nego što to uradim, moram da postavim pitanje, a to pitanje su granice važenja modela. Dakle, kada ovaj model važi? Ovaj model je izveden za continuous conduction model. A continuous conduction mod podrazumeva određene vrednosti ripla. Naprimer, da je IL strogo veće od 0. Da li može averaged model da se iskoristi za određivanje ripla? Čekajte polako, averaged model, njemu je smisao bio da izbaci ripla napolje, a sada koristite averaged model da biste odredili ripla. Prilično neverovatno, ali može. Pa je 2011. godine su spremana predavanja, pa mi to palo na pamet, pa sam ubacio to u predavanje. 2012. godine, kad sam došao iz Madrida, posle nekog seminara koji sam držao tamo, rešim na brzinu da objavim to, i to objavim u Banja Luci, u njihovom časopisu Electronics, neki metod za brzu simulaciju koji je zasnovan na tome. I da bi 5 godina kasnije, posle promjene tima, koji je radio na tome, 2017. Spaso Mirić doktorirao iz toga, on je energetičar, kod mene ovde u Beogradu. Naravno, zaplet je išao da ja nisam mogao da mu budem zvanično mentor, to jest bilo je pokušaja da ja ne mogu da budem, pošto on sa energetike, ja sa elektronike.
Onda sam se ja naljutio, pa sam ga poslao u Cirih kod mog druga Johana Kolara da završi potpuno drugi doktorat. E, taj drugi doktorat je završio početkom ove godine, tako da je double doktor, zahvaljujući tome što je bilo pokušaja da se ospori da ja mogu da budem mentor čoveku koji je sa energetike. Eto, vidite kako se na kraju sve dosta lepo završi. Sve ovo je nastalo kao direktna posledica spremanja predavanja za energetsku elektroniku 2. Te stoga, ako mislite da, mi baš nikakve vajde od toga što vama držimo predavanja nemamo, imamo. Jer u naporu da vam objasnim, nastalo je nešto što je potpuno neočekivano bilo koje je bio čist serendipit. Ali o tome u nastavku posle brisanja table. Ok. Ovo snima, uključen tajmer i počinjemo. Dakle, kao što znate, teaching nije baš neka mnogo zabavna aktivnost, međutim, ponekad ima koristi od tog teachinga i ja sam vam već dao motivacione podatke prošli put, a ovo je sada pitanje opsega važnosti modela. A taj opseg važnosti modela je podrazumevao continuous conduction mode. A da bih znao kada sam u continuous conduction modu i kada nisam u continuous conduction modu, bilo bi mi jako zgodno da mogu da procenim ripple. Dakle, procena ripple. I sad, suočavamo se sa jednom kontradikcijom koja do nastavnih pitanja nije bila adresirana u naučnoj literaturi, a to je, čekajte polako, radili smo averaging da bismo ubili ripple, a sada ćemo da koristimo averaged model da procenimo koliki je ripple. Zvuči kao apsurd, međutim, za pomenutog Spasoja Mirića i to istraživanje koje smo radili pokazalo se kao korisna ideja jer smo kasnije razvili. Pazite, od ovoga što ja pričam sada, jako puno treba da se nadogradi da se dođe do doktorata i to je Spasoja odlično uradio. Ali je stvar u tome da je osnovna ideja zapravo tu. Možemo li da procenimo ripple nekako iz usrednjenog modela? Ajde polako. Da vidimo odakle nama potiče ripple. Mi smo imali dva stanja konvertora. Stanje 1, gde smo imali dx po dt, da je jednako ax plus bu. I to je bilo sve sa 1, sa indeksom 1. Ovo su trenutne vrednosti x od t i u od t. a1, b1 zna se koje su matrice. One su dobijene iz prvog dela naše priče, kada sam pričao o modelu stanja. Drugi model je dx po dt, da je jednako a2x plus b2u. Ok, super, to je to. I sad, ovo su diferencijalne jednačine u normalnoj formi. Ja neću da tretiram ovde za procenu ripple jednačine izlaza, jer kod jednačine izlaza je prilično sporno šta su te srednje vrednosti. Međutim, vama su promenljive stanja neprekidne. Ako nemate Dirakove impulse, struje i napona, promenljive stanje su neprekidne funkcije. Prema tome, ima smisla da kod njih uradimo procenu ripla, a onda posle šta će to značiti u nekakvoj srednjoj vrednosti neke izlazne promenljive, to možemo posle da tumačimo. U ostalom, to nam neće biti ni bitno. Meni je obično najvažnije da znam šta se događa sa strujom, strujom kalema, dakle delta i L, jer mi obično ona nije jedino to moguće, ali u 99,99% slučajeva ripple struje kalema je taj koji pravi discontinuous conduction mode. Postoji neki discontinuous capacitor voltage mode kod Ćukovog konvertora, međutim, nije to tema za sada. Dakle, mene interesuje koliki je ripple promenljivih stanja. Ok, to je to. E sad, ja treba rešim diferencijalno jednačine. A šta bi bilo kad bih ja ovde, i ovde, i ovde, i ovde, stavio srednje vrednosti za tu periodu prekidanja? Sjećate se onih srednjih vrednosti sa indeksom n? Ja ću njih sada da označim kao kontinualne i smatrat ću da su nepromenljive na jednoj periodi prekidanja. Dakle, da je sve kontinualno, kao što nije, ali ću da ovde stavim umesto x, x srednje, umesto u ću da stavim u srednje, ovde ću da stavim x srednje i ovde ću da stavim u srednje. Ok. Jeste prilično apsurdno da ja srednje vrednosti ubacujem u pojedinačne slučajeve, međutim, to je dosta dobra ideja jer to x srednje manje više pasuje, manje više odgovara tome šta će da se događa u jednoj periodi prekidanja. Isto tako, u srednje kad se stavi, bit će manje više odgovarajuće onome što se događa u periodi prekidanja, pošto je dinamika prekidanja velika. Dakle, tu imate
10 mikrosekundi ili 5 mikrosekundi ili čak 1 mikrosekundu u periodu prekidanja, za to vreme se ne desi bog zna šta sa u vektorom i ne desi se bog zna šta sa x vektorom i x srednje manje više može da ga pristojno predstavi, ako ništa drugo gledano iz daljine, makroskopski. E sad pogledajte, na jednom periodu prekidanja ovo je konstantno, ovo je konstantno, ovo je konstantno, ovo je konstantno. Ako su oni konstantni, to znači da je cela ova skalomerija desna, ova linearna kombinacija, konstantna i isto tako ovde, konstantna. Prema tome ja mogu da pređem na konačne razlike. A šta će da kažu konačne razlike? Konačne razlike će da kažu delta x, peak to peak, kroz šta? dt. A šta će to da bude? To će da bude d puta ts. Dakle, nije dts, nego d puta ts. Jer ovo mi važi na intervalu 0 manje jednako, nije samo 0 manje jednako, nego zato što se vreme menja, kontinualno teče. Dakle, to ovo ću da napišem da važi tokom dts, a ovo d puta ts, a ovo tokom d prim puta ts. Ok? Dakle, kroz vreme koje je proteklo, a promenili su se x vektori peak to peak, za delta x peak to peak, to će da bude jednako a1 x srednje plus b1 u srednje. Ovde ću da dobijem, adekvatno jednačinu, delta x peak to peak kroz d prim, koje važi u toj periodi prekidenja na tom vremenu t puta ts, će biti jednako a2 x srednje plus b2 puta, ovde piše 2, u srednje. Ok, to je to. Super. Odavde mogu da dobijem koliko je delta x peak to peak i to će da bude jednako, sad ovo moram da izmnožim. Ok, nema veze. Dakle, to će biti zagrada a1 x plus b1 u, malo smo sabili pisani, puta d puta ts. A ovdje ću da dobijem delta x peak to peak da je jednako d prim puta ts puta, ne, pisao sam d ts na kraju, sad ću ovde napišem d prim ts na kraju, nema problema. Dakle, bit će zagrada a2 x srednje plus b2 u srednje, pa sve to puta d prim puta ts. Evo, bude puta i ovde fali puta i to smo sad sve odradili. Ok, dakle, naravno, ovde vam je dot product u pitanju množenja matrica, jasno vam je šta je, čisto da ne mislite da je ova uglasta zagrada neka funkcija, dakle, to je označavanje i usrednjavanje na američki način. Ok, to je to. E sad, šta smo dobili? Dobili smo jedno rešenje za verziju 1, dobili smo drugo rešenje za verziju 2. Naravno, da li se ova dva slažu? Oni će da se slože ako se nalazite u ustaljenom stanju. Međutim, ako se ne nalazite u ustaljenom stanju, neće da se slože. Ali to nije važno. Oni neće da se slože za malo. Dakle, za procenu su oni odlični. Pa sad, ko je bolje? Da li je bolje ovo ili je bolje ovo? To jeste malo pitanje. A šta ću onda da uradim? Onda ću da uzmem srednju vrednost od jednog i drugog. A ta srednja vrednost će da bude da je delta x peak to peak jednako. To će biti ovako. A1 x srednje. Pa će onda da bude plus a2, još nešto, još nešto, još nešto, ima jedan detalj. Ovo nije sa plusom, nego je sa znakom minus. Zašto? Zato što kada je ovde rasli su ti vektori, recimo ako su rasli pojedinačni ulozi, pojedinačni entries, pojedinačni elementi x peak to peak vektora, oni se vraćaju ovde. To sam zaboravio da vam napišem, dakle izvod je negativno, dakle opada recimo struja kalema tokom d' ts, pa zbog toga ovde fali znak minus. Prema tome ovde fali još jedan minus. Ok, taj minus mi se sada pojavio i to krajnje očigledno. Hajde da napišemo sve kako treba, da ne radim prečice, jer će mi se desiti kao i ovde sa prečicom što sam improvizovao da zaboravim neki minus. Dakle, bit će a1x puta d plus b1 u puta d, pa će onda biti minus a2x minus b2 u, aha, pardon, d prim. Znači, puta d prim.
minus B2 u srednje puta D'. Pa sve to, nisam lepo napisao opet, sad ćemo to da popravimo. Ne, jesam lepo napisao, da sam mislio nešto drugo, sad ćemo tako. Delta x peak to peak će da bude jednako tome. Okay. Dakle, sabrali smo ih, ovde sam pomnožio sa minus 1, pa će da bude puta ts, a ovde će da bude sa 2, dakle aritmetička sredina. Dakle, ovaj delta x peak to peak će da bude, čekajte, možda možemo da ulepšamo formule, ovo se na LaTeX-u lepše radi nego na predavanjima online, na sledeći način, da kažem delta x peak to peak, d je jednako minus ovome puta d puta ts. Ok, to je to. Dobro, B2U. Dobro, to je to. Ok, paši. Da li nas ovo podsjeća na nešto što smo imali ranije? Imali ste one usrednjene matrice od delta, međutim ovde nema ništa od tih usrednjenih matrica. Zašto nema ništa od tih usrednjenih matrica? Zato što imate znak minus. Tako sam se i setio tog znaka minus jer sam video da je promašen znak ovde kada sam došao na izvođenje ovoga. Međutim, mogu malo lepše da napišem taj x peak to peak, delta x peak to peak. Dakle, delta x peak to peak će da bude 1. Ok, da spakujemo matrice. A1 minus A2 puta, greška, D'prim sam opet zaboravio, samo polako. Ova izvođenja dosta teško idu na ovoj tabli, pošto nisam navikao da izvodim na malom rastojanju od papira, dakle, nego da gledam veću sliku. Dakle, šta imamo? Imamo A1D, A1 puta D, pa onda imamo minus A2D'prim, minus A2D'prim, greška je bila zato što je x nalazio prvo, pa nisam obratio pažnju na ovo dd'. Pa to se množi sa x-om, srednje, pa onda ide plus, pa će biti b1d minus b2d'. Dakle, nema veze više sa onom A matricom koja je imala ovde plus i sa B matricom koja je ovde imala plus, nego upravo suprotna stvar. Suprotna stvar od averaginga vam daje ripple, što je prilično interesantno, makar meni je to prilično interesantno. Ok, i šta još imam? Dakle, to moram da pomnožim sa u srednjom vrednošću vektora i to podelim sa 2. I onda to još jedno mogu da pomnožim sa ts. Ok, šta meni treba? Meni treba amplituda ripla. Amplitudu ripla mogu da napravim lako. Delta x je jednako 1/2 delta x peak to peak, što je jednako. E sad ćemo malko da promenimo notaciju i tu ćemo da stanemo. A promenjena notacija će da kaže, aha, podelim sa 2, imam već jednu dvojku, dobit ću četvorku. Ts ću da spakujem dole što sam mogu i ranije da uradim i bit će fs. I onda samo prepišem numeritor. Dakle, a1d minus a2d' puta x srednje plus b1d minus b2d' puta u srednje. I to je to. I ovo je vaša procena ripla. Jeste, što možete da uradite? Dakle, spomenuo sam da je od ovoga nastao doktorat. Kako je to? Ovo je bila u početku procena ripla. E sad, ima nekoliko stvari koje vam nisam pričao. Smooth nonlinear differential equations mogu da se simuliraju lako, nije nikakav problem. Kad imate puno prekida, tu nastane problem. A kako bi bilo da mi uradimo simulaciju nelinarnog dinamičkog modela, koji je sa smooth nonlinearities, koji se lako simulira, i da onda napakujemo ripla? To je bila ideja. Kako se pakuje ripple u finalni rezultat? Tako što procenite amplitudu ripple na ovaj način. Ovo sam objavio u Banja Luci u nekom časopisu 2012. godine, znam da je neka silna žurba bila tada, da se to napiše, jer sam to pričao u Madridu, pa sam hteo da ostane publikovano pre nego što neko drugi publikuje to što sam ja tamo pričao. I to je izašlo u Banja Luci, što je bilo ekspresno, onda posle toga je nastao neki rad 2017. IEEE Transactions on Industrial Electronics, koji ovo koristi i dalje razrađuje. Međutim, moj point je da je ovo nastalo kao posledica ubacivanja u nastavu. Notacija je malo različita od notacije koju ste vi imali na beleškama za predavanja i to je to. E sad, čini mi se da sam tamo delta x peak to peak nisam spominjao eksplicitno kao peak to peak. Nisam se da pogledam šta sam radio. Dakle, dobro, ovo je varijanta 1 sa 2 del, dobro, to je varijanta 1, da, jeste sa četvrtinom, sve je u redu,
Ok, sve ovo, to je to, to se slaže. Šta više, nije čak ni notacija promenjena. Dakle, notacija je uz minimalne jezičke razlike ista, čak su iste i oznake. Dakle, ovo je amplituda ritma. I sad se postavlja pitanje, a kada model važi? Dobro, prvo, vi imate da se vaš x vektor nalazi, čekajte, polako. Šta znači da se x vektor nalazi, to je isto pitanje, ali tu ću da vam objasnim šta je podrazumeno po tim. Dakle, vaš x od t će da se nalazi, da bude manji jednak, veći jednak, od srednje vrednosti x od t, ajde sada da dodam x od t, pa će onda da bude plus ovaj delta x peak to peak, a taj delta x, pardon, plus delta x, neka bude ovako, delta x od t, koji je kontinualna funkcija vremena. Zašto? A1, A2 su matrice, ovo je funkcija vremena, ovo je funkcija vremena kontinualna, d, d' su kontinualne funkcije vremena. Dakle, vi dobijete delta x ripple kao jednu smooth, glatku funkciju koja ide kroz vreme. To je to. I ovde će biti srednja vrednost x od t minus delta x od t. Ok. Manje više je čak i lepo napisano. Dakle, ovo je vaša procena. I sad šta vi treba da radite? Pratite, na primer, jednu promenju. E da, nisam vam objasnio jednu stvar. Šta je to? Šta znači ovo da se veličina koja je vektor? Ljudi kad pišu ove jednačine dosta često izgube osjećaj i zaborave šta je priroda matematičkog objekta. Priroda matematičkog objekta ovde je vektor. To x može da vam bude i L, V, C, napon na kondenzator. Šta znači ovo manje jednako, veće jednako po modulu ili ne? Ne, ovde sam se ja napisao to za komponentu po komponentu. Dakle, ovo sam podrazumevao po komponentama. I šta vi treba da radite? Vi treba da čitate koliko je vaše IL srednje. Dakle, u vašem simulatoru znate gde vam je struja Kalema, pratite tu struju Kalema, koja vam je rizična na ulazak u discontinuous conduction mode. I onda se pitate da li vam je to IL srednje veće od delta IL. I to je sve što vi radite. Dakle, ako jeste, vi ste nalazite u continuous conduction mode. Ako ne, vi ćete preći u discontinuous conduction mode i onda se postavlja pitanje šta da radite, kako da menjate model i tako dalje, što ćemo mi raditi. Dakle, šta je bila poenta ove priče? Poenta ove priče je bila da vam pokažem kako potpuno neočekivana stvar može da se postigne. A ta neočekivana stvar je da procenite ripple tako što koristite upravo metod koji uklanja ripple. Kad ovo vredi? Ovo odlično radi u realnim situacijama za realne vrednosti komponenata za struju Kalema. Da li to radi i za napone na kondenzatoru? U slučaju buck konvertora nećete biti oduševljeni zato što tu je ripple drugog reda. Zato što je kontinualna struja kondenzatora i neće biti dobra procena. Međutim, neočekivano, kod boosta i kod buck boosta, gde imate diskontinualnu struju kondenzatora, ovo radi odlično. I daje vam odličnu procenu ripple. Dakle, bez muke možete da procenite ripple čak i napona na kondenzatoru. To mi obično nije od nekog mnogo velikog značaja, ali ono što mi jeste od velikog značaja jeste da procenim ripple struje Kalema. E sad, pazite ovu notaciju. Ova notacija malo zbunjuje, čekajte malo da se vratim na to. Ja podrazumevam i L od T. Ovo je srednja vrednost. To treba da bude veće od delta i L od T. Dakle, imate uglasnu zagradu od usrednjavanja. Kako bi to u evropskom stilu bilo napisano, IL od T srednje te veće od delta IL od T. I evo još jedna superiornost evropskog označavanja koje nije bilo osobito zgodno kada smo uvodili priču i kada smo pričali šta je vektor, šta nije vektor, šta je skalar, šta je matrica. To je to. I kažem, meni neobično draga tema, zato što je dovela do prilično korisnih rezultata i za mene i za kandidata Spasoja Mirića i lep doktorat je izašao iz toga i radovi su izašli iz toga, a cela stvar je nastala samo za potrebe nastave, samo za to da vidimo da li možemo nekako da procenimo kada taj model valja i koliki je ripple struje Kalema. I meni se čini dosta zgodna stvar i vrlo laka za implementaciju. Ne sad šta je problem? Problem je što ovo, kao što ste videli, ja tu i tamo napravim neku računsku grešku, izgubim se, prvo nije mi zgodno da sa ovako kratkog rastojanja izvodim jednačine, to je bilo kao kad bih sa ovolikog rastojanja radio izvođenje na papiru, dakle nemam pregled.
S druge strane, jeste malo dosadno da se bavite ovim, ali to je upravo bila motivacija koja je mene naterala da naučim da se bavim softverskim alatima u elektronici, koji su posle iz prakse prešli u vašu nastavu. To je to. E sad, šta je sledeće? Dakle, ovo je bilo sve prilično abstraktno. Sledeće je da vidimo kako to funkcioniše na primjeru, a taj primjer će biti buck konverter. To ću sledeće nedelje da vam ispričam. Međutim, ima još nešto što ću ove godine da ubacim u nastavu, pošto nema vas da slušate, odnosno ne slušate predavanje umorni kad dođete iz posla i nezainteresovani, pa imam veći entuzijazam da predajem. Napravit ću vam prikaz i poređenje toga što ću dobiti kao rezultat sa onim što se izmeri na realnom setupu. I vidjet ćete da tu postoje vrlo značajne razlike, a te značajne razlike su dovele do promjena u predmetu električna merenja i uvođenja merenja frekvencijskih karakteristika komponenata, da vidite kako vam izgleda frekvencijska karakteristika kao ona. Jer ako hoćete modul impedanse, modul ZL, kroz 1 ohm, da nacrtate u logaritamskoj razmeri, vi očekujete nešto ovako. To vrlo lepo izgleda ovako teorijski, međutim, u praksi će da izgleda ovako. Ovde vam dominira serijska otpornost, pa onda pređe ovako, pa ovde ima nešto nalik na rezonansu, možda bude neka mala rezonansa, i onda ima pad. Dakle, ovde je plus 20 decibela po dekadi, ovde je minus 20 decibela po dekadi. I ovo, bez sreće, biste videli na vašim laboratorijskim vežbama iz električnih merenja. Ovde je logaritam omega koje je normalizovano, dakle, normalizaciju ću podrazumevati. Dakle, u čemu je stvar? Vaš kalem nije baš to, nego kalem ima rednu otpornost i ima parazitnu kapacitivnost. Evo ovde recimo parazitnu kapacitivnost. I sad što se događa? Ako je ovo malo R, ovo je L veliko, to je ono što sam hteo, a ovde je malo C, dakle mali parazit. Ovde mi se ponaša kao kalem. Ovde mi se ponaša kao otpornik jer on dominira impedansom, a ovde na visokim frekvencijama mi se ponaša kao mali kondenzator. I ja samo imam jedan relativno uzak frequency range, to je ovaj ovde, gde mi se kalem ponaša kao kalem. Šta je problem? Problem je što vi taj range podesite da vam je recimo negde ovde omega s, što je jednako 2pi fs, gde se to ponaša kao kalem. A gde mora da bude vaše upravljanje? Pa bar 10 puta niže, dakle ovde negde, gde ste na fs kroz 10. I tu može da se desi i često se događa da je kalem više otpornik nego što induktivnost. Međutim, posledice toga ćemo da pričamo sledeće nedelje. Ok, to je bilo sve za ovu nedelju. Iz dva dela, izvinjavam se, i možda sa flikerom na prethodnom predavanju, ali šta je, tu je, takvi su nam uslovi za snimanje.